posna čorba. To je posna čorba. Ovo je posna čorba. Posna čorba. Nema meso, nema ni. Nema meso, samo krompir, pirinač i ima malo paprika, malo sitna paprika i sada repa, peršun, to je posna. Zdrava hrana. Prijatno. Odlično. Odlično. I malo ima i ovo, sada repa, jeste rekla sam. A ovo je posna paprika s krompirom. Ovo je? Posna paprika s krompirom. Posna paprika sa krompirom. Sa krompirom. Ovo smo već ispričali o banici. To je nalagana banica, a to je ona banica. A to je ta banica o kojoj ste malo pre pričali. Da, da, to je nalagana. A ove punjene paprike sa sirom? Ne, to su sa smurkom. Sitan sir. Sitan sir. Sitan sir, što se kaže burda. Burda. Da. Burda, sitan sir. I to smo punili. Odlično. A to je kravlji sir. A to je kiselo mleko. Odlično ovako, odlično ovako. Crveno cveko. To znam da je dobro za vid. Za, da, za... da, to je crveno cveko. Jaja, margarin, brašno, voda. Odlično. Ne znate koji štand preda pogledate, ne znate gdje je šta lepše i šta više vas privlači. Evo, moju pažnju privukao je štand Ačini, mog prijatelja, predsjednika sela, štand koji je zaista zanimljiv, a o tom štandu ću zamoliti baku da mi, da tamo pređemo zbog muzike, da nešto više kažete. Ako ima mnogo razloga o kojima sam već pričao da se dođe na ovu lepu manifestaciju, onda još jedan razlog zbog koga vredi doći jeste čuti priču ovih divnih domaćica koje su zaista pravi, ja smem da kažem rečnikom, doktori za pripremanje starih jela. Sa nama je jedna divna dama za koju ću zamoliti da se prvo predstavi i da nam ispriča odakle i kada se pojavila ta želja za spremanjem ovakvih domaćih jela i da nešto onim makar jedno ili dva jela predstavi. Meni je žao što sada nismo u mogućnosti da vi to, da jedno od tih jela pravite, a da ja to snimam. No nekom drugom prilikom kada budem dolazio ovdje da planinarim, ja ću da odvojim vreme da spremate jedno od tih jela i da napravimo lepu priču o tome. Da li ste me razumeli? Znači, snimate od trenutka kako se pravi. Pa evo, ja vas sada molim da se predstavite i da nešto kažete o sebi, o tome, onome što sam vas pitao, i ako vi nešto smatrate još zanimljivim, jer rekao sam vam, ovo gleda ceo svet, ovo želim da i ceo svet vidi lepotu ovog kraja i lepotu. Vi sada u mojim emisijama predstavljate Srbiju, predstavljate vaše selo, predstavljate sebe, predstavljate Srbiju. Jer te emisije, kažem vam, gleda ceo svet od Amerike pa nadalje. Žao mi što ovo nije prevod, što nema nekog da prevede na engleski, ali nekom drugom prilikom ćemo i to uraditi. E, pa sada izvolite. Ja se zovem Jelka Veljković, rođena sam u ovom selu u Dojkinci, a živjela sam u Pirotu i bila sam radnik 1. maja, preko 30 godina. Kada sam otišla u penziju, navikla sam da radim. Nisam mogla da ostanem u Pirotu, bukvalno trebalo samo da gledam serije i šta na onom betonu, na onom asfaltu. Ja sam se vratila u roditeljsku kuću i tu sam počela da radim
poljoprivredu, nešto više za sebi i za svoju decu. Jasno, jasno. Ne obrađujem velike količine, ali to je... Znači zato, za svoje potrebe. Samo za svoje potrebe, zato što za veće potrebe trebaju i sredstva. Jasno. Prema tome ja shodno svojim mogućnostima toliko i obrađujem. Vi ste došli ne da sedite, nego da radite onoliko koliko vama to prija. Jest. Penzija ima, a ovo je... ima, hvala Bogu. A ovo je čisto... pride. Jasno, jasno. E sada, izvinjavam se, ali moram ovako malo da... Ne, sve je u redu. Onda, ovako kad sam slobodna, između poslova, kada ima pečuraka, ja volim da planinarim, volim da zakupljam pečurke. Nisu i to isto velike količine, godine su postale i sušne, tu malo ima nečega, ali... Eto, nađe se koliko toliko, bar za svoje potrebe. A što se tiče hrane koju spremamo, prvo to što ja radim ovde, ako računam, moj sin dolazi svake subote i nedelje, njega košta dolazak, onda ne može kući da se odmara, on isto je zapošljen, oni dolaze da mi meni nešto malo pomognu, da me vide. Ako to računamo sa aspekta novca, to što ja proizvedem nema korist. Finansijska. Da, ali da. Korist je u drugom pogledu. To je zdrava hrana. E, znači, to potencirajte. Moju baštu, moju njivu, isključivo samo stajnjakom. Aha. Samo dodam stajnjak i to je to. Osim motika i stajnjak, dobro, može tu kultivator, može traktor. Da, jasno. To, ali da, ali nema veštačkog đubriva, nema prskanja, nema ništa. Ja radim... Znači, vi ništa ne... Ja ništa ne prskate. Ja moram ništa. Da... To mogu da kažu svi Dojkinčani. Oni me nikada nisu videli da nosim kantu na leđima i da prskam. Ali proizvod je nešto sitnijeg, plodovi su sitni. Da se razumemo, tu nema ogromne količine. Jasno. Ne znam, krompir po 300-400 grama, ne znam ovo. Krompiri su normalna veličina, recimo, ne znam. Bitno je da vi... Ali to je zdrava hrana. Jako mi dozvolite za krompir. Moj jedan prijatelj u Nišu prska sa koprivom. Ne znam da li... Probala sam i ja to, ali ako se dobro dosta stavi stajnjak, onda nema problema za... Nema potrebe. Jedino kada ima zlatice, možda tad je potrebno da se... E, sada nešto o nekom od ovih vaših specijaliteta i da vam ne oduzimam puno vremena. To što spremam zaista bude ukusno, ali tu se samo stavlja luk, šargarepa, beli luk, znači trojstvo, tri vrste luka, prazi, crni luk i beli luk, to se ubrži, naseče se, ubrži se, onda se doda malo krompirića iseckanog, bibera, malo soli koliko treba, normalno začina, peršuna i to je uglavnom to. Znači, drugih začina nema. To je jedino. Uprži se, onda se očisti paprika, to se napuni se paprika, nalije se toplo, i pirinač obavezno. Da. Nalije se toplom vodom, dok se skuva, kad se skuva... Čekajte, da sad nešto prekinem, pošto i mene recept zanima. Znači, vi kada... tu svu smešu, stavite u papriku, da li je dobro da se odmah stavi u rernu kao što ja radim ili da se stavi ovo? Prvo skuvam je malo, na plotni. Znači, stavite toplu vodu i na plotni pustite... Da, i na plotni pustim da se skuva. Ali koliko vremenski? Ovo je zbog mene jer ja živim sam i eto, volim da nešto naučim. Ne da se stavi previše vode. Znači, onoliko, ako treba, dolije se. Dolije se voda, topla ako treba, ali se stavi voda da prekrije papriku. Znači, stavi se voda da se prekrije paprika. Da, napuni se paprike, znači staviš 5-6 glavice crnog luka, 2 šargarepe recimo, 2 krompira, jedna šolja za belu kafu pirinča, to se, prvo se sve uprži, na kraju se stavi pirinač, stavi se aleva paprika i onda se pune paprike. Jasno, jasno, to mi je jasno. Može i sveža, može i sušena paprika, nije pitno. Jasno. Onda se nalije vodom da ogrezne, znači da prekrije. Znači, ako su paprike naređene, da prekrije njih, a ne, na primer, do polovine ili ne? Ne, da prekrije, ali obično ja stavljam samo jedan red paprike. Znači,
kako na redu u dečoj šopi. Da, da. Jedan red. Da ne budu dva reda, jedan red. A zašto je, što je to? Eto, ja jesam dosadan, ali volim da... Da, zato što ako su dva reda, moguće je da ispucaju. Aha. I onda se poremeti njihov izgled. Jasno, jasno, jasno. Nije, na izgled nije posle tako lepo. Ono je na ukus isto, ali nije tako lepo. Može da bude paprika, pa onda kada je uzimaš, nemaš osjećaj da jedeš punjenu papriku, nego možda neki djuveč. Jasno, jasno. Nastavite dalje, izvinjavam se, ali... Ne, ništa, ništa. I onda ovaj... I koliko to je potrebno? Pola sata, najmanje pola. Najmanje pola sata. Onda možeš malo viljuskom, pa zagrebeš malo u papriku i probaš pirinač, ako je pirinač kuvan, znači kuvano je to. I tako, prilike. Dobro. Isto brže kuvan. Onda ovaj, možeš malo, ali nije neophodno. Ljudi koji se čuvaju od višak masnoće, možda se malo nagreje zejtin i ovaj, stavi se aljeva paprika, prelije se to, onda se stavi... Aljeva paprika se stavi preko paprika? Preko, ne, da, posle, da. Aljeva paprika, ali na zejtinu, na vrućem zejtinu. Da. Ali je toliko vruć da ne bi izgorela paprika. Da. I onda se prelije. Znači sada uzem posebnu posudu. Posebnu figanj i šerpicu, nije važno. Stavi malevu papriku, u zetinu malo da se prvo prži. Staviš prvo zetin da se malo nagreje, pa onda staviš papriku, ali ne da bude prevruć, onda može paprika da izgori. Dobro. I onda preliješ sve te paprike kašikom, ovako preliješ. I onda staviš u rebru, paziš da nije prevruća, mogu to dosta da pocrne, da... Znači, bolje je da ide na manjoj temperaturi, a duže vreme ili obrnuto? Na manjoj temperaturi bolje neka postoje duže u rerni, neće biti problema. E. Biće bolje, ukusnije. E. Ali toliko je ukusno da možeš čak da misliš da je ukusnija od paprike sa mesom. Znači, gospođo, da ne kažem... Samo lukovi, šargarepa i pirinić, eto, to je to. E. Paprika mu valjda da taj neki ukus. Neki ukus. Evo vidite... Nikad čovjek ne zna zašto je nečiji dolazak. Ali da vam kažem još nešto, izvini. Ako probate papriku iz ovog kraja, papriku recimo sa nekog manja gde se stavljaju svi veštačka ljubriva, ne znam, prihrane, ne znam, ova paprika naša ima jači slast. Drugačiji ima. Znači, sljedeći put kad budem dolazio, ispremim pare i da dođem da... Kada bi meni jednom pričala jedna moja rođaka, živi u Kanadi. Kaže, kod nas, to kod nas ranije nije bilo. Da. Kod nas, kaže, usred zime možda kupiš lubenicu, možda kupiš papriku, ma možeš tako poželi, grožu, nije važno što je zime, sve možeš da kupiš. Ja kažem, pa kako mi, dakle, pa to kaže, dolazi negdje, možda iz Afrike, odakle znam. Došlo vreme da je kod nas svega to ima, ali mi je rekao, ali kaže, ništa nema ukus, onakav kakav ukus ima hranom toj kuci. Kaže, ma to možda ti sentimentalnost, pa ti se tako čini. Ma nije, kaže, ne čini mi se, zaista nema taj ukus kao... Nema sigurno i način sadnje, nema ni vitamina, nema. Drugačije je, da, znači stavi se ljubrivo, to se stavlja velika količina vode, ono buja, u sebi ima, sadrži veliku količinu vode, ali sigurno nema one sastojke koja jasno. Ima ova biljka koja ovdje raste. Jasno. Eto. Uglavnom to i nego. Uglavnom i ovdje svi što žive. Već nekoliko domaćinstva ima koji su ovdje, koji zaista čuvaju u stoku i sve, koji od toga žive celog života. Da. Uglavnom smo mi povratnici koji dolazimo sezonskim od proleća od početka aprila, pa sa, kao hajduci od Đurđevdana do Mitrovdana. Jasno, jasno, jasno. Uglavnom smo takva, vraćamo se iz Pirota samo preko leta ovdje. Evo, gospođo, ovo je recept bio zaista detaljan. Na vašem štandu se nalazi još neki proizvod, ukratko zbog toga da ljudima ne oduzimam puno vremena, a i vama jer će sada brzo početi otvaranje. Imamo, znači, papriku sa krompirom, što sam rekla, punjenu, i papriku punjenu. Sada neki drugi vaš proizvod tamo koji se nalazi, samo ukratko. Da, imamo punjenu papriku sa pasuljem, isto pasulj, između njega paprika koja je isto sa lukom i tako dalje. Dobro. Pasulj, zatim ima sa sukom sukom. E, to. To ukratko i da vam ne oduzimam vreme. Plagijom, nadeve kao za svaku pitu, znači sir, kiselo mleko, jaja, sve to isto. Može da bude sa zeljem, može da bude krompiruša, može da bude sa sirom. Ja uglavnom pravim sa sirom i sa zeljem. I to su uglavnom ti proizvodi. Zatim tu sam iznela tegle sa cveklom,
onda Slatka od Zove, od Borovnice, od Kupine, od Lunje, zatim imam Ajvara, Meda. Eto toliko. Vi ste, ja vam se zahvaljujem, neću da vam više oduzimam vremena i vama i meni, jer počinje uskoro otvaranje. Hvala vam puno. Meni je Ivica rekao da ću moći da vaše proizvode probam i da to bude, tako mi on rekao da to mogu... Moji proizvodi nisu upravenog karaktera. Meni on rekao, kaže, za mene i za ovu moju prijateljicu, da tu mogu da budem kao neka vrsta ručka. Da li je to tačno ili nije? Tačno je. Znači, ako je to tako, kada bude vreme, ručku... Kada imate vremena, izvolite doći i kada budete gladni i ogladneli, dođete... Pa nećemo tek tamo posle dva sata. I tačno ćete se uveriti u ono što sam vam pričao. Hvala vam puno, gospođo, vidimo se. Vidimo se, da to nije strašna priča. Ostaje vaše obećanje da nekom drugom prilikom, kada budem došao, ja ću isplanirati da dođem jedno dva dana, da tu prenoćim i kad budem snimao priču o Staroj planini, onda da snimimo ovako još nešto. Pre dve godine ili tri, ne sećam se tačno, tako skoro je nekada bilo, dolazili su ambasadori iz Indije, onda iz Kanade. Tu je bila i gospođa iz Pirota koja promoviše tkanje ćilima. Ja ne znam tačno baš koju ona funkciju, ona ima neku svoju funkciju, koju baš funkciju ima. Oni valjda podržavaju i ti ambasadori podržavaju narodnu umotvorinu, narodnu radinost. Jasno. Ja sam pred njima pravila pitu sukanu. Odlično. A onda to ima negde zabeleženo, sigurno. Da onda tada znate neku ženu koja radi te ćilime, ako ima, da i tu priču napravimo. Znam puno žena, ali su u Pirotu. Ali su u Pirotu? Ali su u Pirotu, da. Dobro. Ali ništa, vi imate našu adresu, pitamo se telefon i... Važi. Gospođo, hvala vam puno. Tamo posle dva, posle tri navratit ćemo da ručamo ove vaše specialitete.